Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je povodom najave posete predsednika Francuske Emanuela Makrona da je strahovito važno da se razgovara o nuklearnim kapacitetima, jer bez toga ne vidi rešenje za snabdevanje električnom energijom. Očekuje da se u naredna dva dana završe pregovori oko rasta minimalca, dok je njegova molba vladi da to povećanje bude skoro 14%. Tema razgovora sa Makronom će biti i navodi i potpisivanje mnogo sporazuma, a jedan od njih je sa francuskom elektrokompanijom da za nekoliko godina ne bismo bili zemlja bez električne energije. Vučić je najavio da će u Srbiju uskoro doći i predsednici Izraela i Kazahstana i da će učestvovati na predstojećem globalnom forumu u Češkoj. Premijer Miloš Vučević razgovarao je sa predstavnicima odbora za rešavanje stambenih pitanja prognanih Srba iz Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine. Miloš Vučević u objavi na Instagramu istakao je da će država učiniti sve da reši stambeno pitanje Srbima koji su prognani sa svojih ognjišta. Srbija je sve jača i snažnija i sve ćemo učiniti da konačno bude rešeno stambeno pitanje i obezbeđen krov nad glavom Srbima koji su prognani sa svojih ognjišta, naveo je Vučević. Kako je zaključio, srpski narod je danas u slozi i sve će uspeti. U Srbiji će usled suše i ekstremno visokih temperatura podbačaj prinosa kukuruza biti do 30% u odnosu na prošlu godinu, izjavio je agroekonomski analitičar Žarko Galetin i naveo da će šteta samo na kukuruzu biti od 400 do 500 miliona dolara. On je dodao da će ukupan prinos biti između 4 i 5 miliona tona, što će zadovoljiti domaće tržište, ali da će izvozni potencijal biti mali i zasnovan na zalihama iz prošle godine, te da će proizvođači teško moći da pokriju troškove proizvodnje. Nedostatak padavina došao je u osetljivoj fazi formiranja ploda i nalivanja zrna i zato mu sada ni kiša ni pad temperature više ne bi pomogli. Ministarstvo poljoprivrede donijelo je naredbu o zabrani uvoza domaćih i divljih ovaca i koza kako bi se sprečilo unošenje, širenje pojava i suzbijanja zarazne bolesti kuga malih preživara. Zabrana se primenjuje na pošiljke poreklom iz zemalja u kojima postoji sumnja, odnosno potvrda zarazne bolesti kuga malih preživara, kao i na one u kojima postoji sumnja na bolest ili je potvrđeno njeno postojanje. Kuga malih preživara, kako je objavila Uprava za veterinu, ozbiljna je zarazna bolest koja pogađa ovce i koze, izaziva visoku temperaturu, upalu sluzokože usta i nosa, otežano disanje i dijareju, a može biti i smrtonosna, naročito za nevakcinisane životinje. U slučaju pojave bilo kog od ovih simptoma kod životinja, potrebno je odmah kontaktirati nadležnu veterinarsku službu, naveli su iz Uprave za veterinu. Javno preduzeće Srbija šume apeluje na građane da zaštite šume od požara i da ne lože vatru u blizini šume, ne bacaju opuške kao i da ne pale korov. S obzirom na pojavu izrazito sušnog perioda kao i na najavu nadolazećeg toplotnog talasa, neophodno je da svi posebnu pažnju posvetimo opasnosti od pojav šumskih požara. Molimo sve građane da se u prirodi ponašaju odgovorno i savesno, navodi se u saopštenju. Iz Srbija šuma još apeluju na građane da ne pale korov, biljni i drugi materijal na poljoprivrednom zemljištu. Putnici će od 1. septembra za kupovinu karata putem Srbija Voz mobilne aplikacije moći da ostvare popust od 10% umesto do sadašnjih 5%, saopšteno je iz Srbija Voza. Do kraja avgusta putnici će moći da koriste i 23 nova kartomata koji će raditi 24 časa na stanicama širom Srbije, a još 35 kartomata biće instalirana do kraja godine. Iz Srbija Voza navode i da će se od 1. septembra primenjivati fiksna naknada za kupovinu karata u vozu koja će iznositi dodatnih 500 dinara na osnovu cene karte, što se uvodi u cilju efikasnijeg upravljanja kapacitetima i obezbeđivanja maksimalnog komfora za putnike. Ovim se pozivaju putnici da karte obezbede pre ulaska u voz kako ne bi snosili dodatne troškove za izdavanje karte tokom vožnje. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, 28. avgust, kada će od 8 do 14.30 časova bez struje u Vojki ostati Vojvođanska i Solunska ulica od Bosanske pa sve do kraja ulice.
Srpski teniser Novak Đoković saopštio je posle pobede nad Moldavcem Raduom Albotom sa 3:0 na startu US Opena da neće ove godine igrati na ATP turniru u Beogradu jer će se tada spremati za završni master sezone u Torinu. Nažalost, ove godine neću igrati na tom turniru, ali želim sav uspeh organizatorima. Nadam se da će ostali srpski teniseri igrati i da će biti neko zvučnije ime. Nezgodna je nedelja pred Masters u Torinu, pred kraj sezone je. Mnogi završavaju sezonu posle Bersija. Vidjet ćemo šta će biti. Siguran sam da će biti uspešno, izjavio je Đoković na konferenciji za medije posle plasmana u drugo kolo US Opena. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno. Najniža jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna do 34 stepena. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.